Ćao svima, ja sam Dule sa PCX Forum i YouTube kanala, ali to već znate, znam ne. Znate da me zovu Animan, brat Dule i deda. I odlučio sam da snimim ovaj specijal za sve vas koji nas pratite, 60.000 vas. Za nas je to, kad kažem nas, mislim na sve nas u PCX ekipi, neverovatna cifra. Zašto ne snimam u studiju? Želim da iskoristim ovo divno vreme i da slušam pse kako laju. Šibe bre! Elem, zašto sam se odlučio baš na ovakav video i zašto baš po parku i slično? Jednostavno, skapirao sam jednu stvar, mnogo sedim. Mislim da svi mi treba više da se krećemo. Tako da ću verovatno svaki specijal, to je svaki 10.000 da snijem ovakav video. Što u praksi znači da ćete vi morati da jednostavno brže klikćete to subscribe dugme, inače ću vas ukočim. Šalim se. Ne, evo zašto snijamo video, kako ga snijamo, na kraju krajeva nije ni bitno. Snijamo celu priču, evo ga, mališa. Čelim, došao nam neki prijatelj ovdje. Ej, bebo. Pa ne mogu se stignuti s tobom, snijam video. Dakle, 60.000 subscribera. Pre nego što nastavim bilo šta da pričam, zamislite 60.000 ljudi na jedno mesto. Marakana, dupke puna i ne mogu svi da uđu. Ej, Marakana i Pionir zajedno, 60.000. E sad, zašto je nama ova cifra velika? Nama je ova cifra velika jer radimo izuzetno detaljne video recenzije, radimo dugačke video recenzije, a svi mi, naročito mi, veoma dobro znamo da to nije najbolji način da se skupljaju subscriberi. Dakle, 60.000 vas je kliknulo zato što vas to interesuje. Ne znam šta vam kažem, pre svega hoću da vam kažem hvala vam od srca. Stvarno to mislim. Bukvalno sve što ću reći će zvučati kao kliše, hvala vam od srca. I to je sve što mogu da kažem. E sad, da se vratimo na priču o 60.000 subscribera je malo. Pošto je gomila vas to napisalo u komentarima, ja sam iskreno ono kad ste počeli, ne samo za 60, nego i za 50, i za 40, kao jao, ko samo 40.000, ja sam mislio da vi će imate 100.000 i slično. Razlog zašto niko ne kliče na naše subscribe dugme je razlog što se ljudi opet vraćaju. Jednostavno, valjda smatruju da nama nije potrebna pomoć. Zato apelujem na sve vas koji pogledate naš video materijal, svideo vam se, naučili ste nešto, kliknite to subscribe dugme. Sa druge strane, ni ne morate. Šta to znači? To znači da smo mi već sada izuzetno zadovoljni. Reagujete na naše stvari na Instagramu, na Facebooku, na forumu, čitate naše tekstove, jednostavno kad me startujete bilo gde, ili meni, ili bilo koga iz ekipe, jasno mi je ko dan da vi pratite nas i pratite što radimo. Postavljate odlična pitanja. A opet sa druge strane, svima onima koji kažu da je to malo, bih poručio sledeće, pokušajte radite isto ovo kao mi i da dođete do te cifre. Šta hoću da kažem, sećate ono mog Diamond Play dugmeta, to je onog skeča za 1. april 2015. iz prošle godine. Ja se dobro sećam šta sam tad teo da uradim, tad sam jednostavno želeo da napravim skeč, da zovem pažnju publike, da prodrmam domaću YouTube scenu, i da proverim jednu stvar. U svemu tome sam uspeo, znao sam tačno što radim, inače Diamond Play dugme sam prvo ja napravio, pa je tek posle 3 meseca napravio sam YouTube, pazite, pre od YouTube-a, prepostavio sam da će vratno ići na Diamond Play dugme posle Silver i Golda, i napravio sam foru, sketch, mnogi od vas i danas čestitim na tom Diamond Play dugmetu. Dakle, dugme je fake, ljudi, lažno je, znači to je bila fora, prvoaprilska šala. Ono što ću kažem, znao sam kako da zovem reakciju publike. Ja to mogu i bilo koji iz moje ekipe, to jest iz naše PCX ekipe, to može da uradi, ali mi ne želimo da idemo tom prečicom da skupljamo subscribere po svaku cenu. Ne treba nam to. Mi želimo da vas edukujemo, da postanete pametniji, da sutra budete na kraju krajeva i bolji ljudi u svakom smislu te reči. Mislim, evo, čak i prokini gameplay klipovi gde se on kao zeza su izuzetno edukativni. U kom smislu? Pogledajte prvi prokin CSGO klip. Lik je bio nubina. Pogledajte posljednji prokin CSGO klip.
nekih 20-ak video klipova kasnije Proka se prijavljuje na turnir, na IGF-u će sad biti turnir, igra turnir online i sve je bolje i bolje, lik postaje pro. Ili kao Atilo, na primjer. Pogledajte samo njegove video recenzije, koliko je to detaljno, ljudi moji. I onda kada on nabije 6-7 hiljada pregleda, vi ste svi upozorni, a šta je ovo samo 6-7 hiljada pregleda. Izazivam bilo koga da uradi na isti način recenziju, ne od ovih velikih youtubera, nego neki koji su slični, sličnog broja subscribera kao mi, da uradi znači, istu takvu recenziju, toliko detaljnu, da vidimo šta će se desiti. I da to ponovi 10, 20 puta, non stop da ponavlja, da li će ljudi to da gledaju da prate. Izuzetno je teško, ali ne tražimo prečicu niti jednog momenta. E to je suština, ono što mi vas praktično učimo kroz sve naše klipove. Da nemoj da tražite prečicu, nemoj da idete prečicom nikada. Zašto? Zato što će vam se ta prečica prije ili kasnije obiti o glavu. Hodam po nekom blatu, pa zato gledam da je dole, hodam, užasno. E, vidi ovo što nije loše. Osim ako se ne pretorim, ne padnem. Inače, za sve vas koji ćete pitati čime sam snimao, snimao sam sa Galaxy S7 Edge telefonom i ovo je sve na selfie sticku, izgleda kao da me neko drugi snima. Mega je cool. Tako da ste čak i u ovom klipu nešto novo naučili. Dakle, ne treba vam kamerman, dovoljno da imate dobar telefon, dobar je mikrofon na telefonu, zvuk nije obređen i selfie stick. I vas ovo. Vas ovo. Uopa. Aha. Sjajan kadar. Elem, hvala vam još jedan put svima od srca ljudi. Ja ne mogu da vam objasnim koliko nama znači ta podrška. Ne priča se tu samo o ciframa, nego o momentima kada nam se ljudi zahvaljuju, kada nam ljudi kažu ej, zbog tebe sam upisao ovu školu, zbog tebe sam upisao onu školu, ti si mi rekao ovo, ja sam te poslušao, uspelo je. Zbog tih momenta, sve ostalo su samo cifre, ono, i nas, ono, kako da vam je objasnim, narodske čeno, zabole dupe za cifru. Da smo jurili cifru, siguran sam da nikad ne bismo došli do ove cifre, ali na način na koji, još jedan put ponavljam, mi to radimo, doći do ove cifre je, ne znam, jedinstven uspeh. Eto, to je sve što bukvalno imam da kažem. Nastavit ćemo da pravimo serijale na svaki 10.000 subscribera, jurit ćemo tu cifru 100.000 ne zbog cifre, nego zbog toga što želimo da trajemo, a sigurni smo ako budemo ovo radili, nastavili da radimo, ako ćemo doći do te cifre, baš kao što je do pre dve godine bilo nevjerovatno da dođemo do cifre od, ne znam, 50.000 subscribera, pa smo sad došli do 60, tako ćemo vjerovatno doći do te cifre 100.000. Ne obećavam ništa, nije samo do nas i do vas je. Tako da, ostanite mi oštri, što bi rekao Proka, budite dobri, budite pre svega pametni i sačuvajte sebe, pazite na vaše najmilije i ljubi vas dule mnogo. Ćao se!